jednom prilikom Gospod Hristos je rekao da je Marti rekao sestri Lazarevoj: Marta, Marta, trudiš se i brineš za mnogo, a samo je jedno potrebno. Šta je to jedno što je jedino potrebno? To je pokazala Martina sestra Marija, koja je sela kraj mnogo Isusovih i slušala njegovu božansku nauku, njegove reči. Dakle, Gospod je to proglasio kao jedini potreb u životu. Ali ljudi su to čuli i zaboravili, pa su mnogo što šta proglasili za ono što je potrebno i najpotrebnije. Hiljade i hiljade stvari. Svaki je prema svojoj misli i svojoj potrebi istakao nešto što je njemu jedino na potrebu, što je prvo na potrebu, što ima važnost za njega i njegov život. Međutim, ta istina Gospoda Hrista, ta reč koju je rekao, ostaje da važi i do dana današnjega. Čuli smo u današnjem Svetom Evanđelju da to što je jedino na potrebu čoveku jeste u stvari vera u Gospoda Isusa Hrista. Ko ima veru u Gospoda Hrista, pravu istinitu veru, on ima sve. Ko nema tu veru, on može da stekne cijelo svet, čitu vas i ono da bude njegova, on nema ništa. Jer sve je drugo van Gospoda Hrista, ništa. Sve je drugo prolazno, sve je propadljivo i privremeno. Jedino Gospod Hristos i vera u njega je ono što je ljudima potrebno za život ovdje na zemlji i za život večni na nebu u carstvu Hristovome. Čuli ste danas Sveto Evanđelje, kada je Gospod, propovedajući i idući od mesta do mesta, došao u Kapernaum. Tamo ga pre njega izašao jedan kapetan, rimski kapetan, znači nezdobožac, znači nije od plemena jevrejskoga bio, nego stranac i nezdobožac do tada. Zašto je došao pri Gospoda Hrista? Da potraži isceljenje svome sluzi. Sluga moj leži doma bolestan i muči se mnogo. Taj kapetan time je pokazao da ima srce, da ima milosrđe u njemu. Jer nije došao da moli ni za sina, ni za kćer, ni za sebe, nego za slugu koji mi je bio mio i drag, ali se razboljao. I šta on kaže Gospodu? Samo ga obaveštava: sluga moj leži doma i muči se veoma. I ništa ne govori dalje, on ništa ne traži Gospoda Hrista. Ni da dođe da ga isceli, ni da kaže neku reč. Jednostavno, on je imao takvu veru da je dovoljno samo obavesti Hrista o tome, iako Hrista sve zna kao Bog, ali čuje, hoće da čuje i od nas naše priznanje, naše molbe. Dakle, kad on to reče, bez njegove molbe ikakve, Gospod reče njemu: ja ću doći i iscelit ću ga. I tada se pojavljuje ona prava dubinska vera toga kapetana. Rekao je: Gospode, ja nisam dostojan da uđeš pod krov doma moga, nego samo reci jednu reč i ozdravit će sluga moj. On je verovao da je Gospod Hristos Gospode gospodar na životu, na smrću, na svim bolestima i na zdravlju. Jer kaže: i ja sam kapetan, imam vojnike pod sobom, pa kažu jednome: idi tamo, on ide, drugome: idi tamo, on ide, suđe s ovome, kaže: učini to, i on učini.
Tako i ti, Gospode, reci samo jednu reč i ozdravit će sluga moj. Gospod, videći veru njegovu, zadivi se i reče, takve vere ni u Izraelju ne nađu. Kao ta vera što je bila toga nezabožca, nije postojala ni u jevrejskom narodu. Svi koji su tražili pomoć Gospoda Hrista, tražili su ili da dođe metne ruku svega bolesnika, ili da se pomoli za njega, ili da pomaže oči njegove, da bi progledao i sve, a ovaj kapeta ništa ne traži. Samo, eto, kaže, reci reč svoju i ozdravit će sluga moj. I Gospod mu reče jednu reč koju je rekao njemu, ali važi za sve nas, kako si verovao, neka ti bude. Eto potvrde njegove vere, jer ozdravi sluga njegovoga od onoga časa. Znači da je vera kapetanova bila ispravna, da je bila jaka, da je bila čista. Zato je njegova vera u stvari podigla njegovoga slugu i izlečila ga. Kako si verovao, tako nekad i bude. To, Gospod, svima nama često govori u našem životu. Dođu iskušenja, dođu nevolje, dođu muke. Mi bi da se oslobodimo od toga, ali ne obraćamo se sa takvom verom Gospodu, nego prosto iznosimo sve zahteve da mi bude dete zdravo, da mi bude stoka dobro, da mi bude, da bude ono, ali tu se ne prijavlja vera naša. I zato često puta na naše molbe nema odgovora, nema željenog odgovora, onoga koga mi očekujemo da nam se to desi. A kada smo mi prišli sa verom kapetana i sam obavestili Gospoda, verujući da on zna šta je najpotrebnije, šta treba da učini i šta će učiniti, to je bilo dovoljno. Onda bi i za nas važila ta reč njegova, kako si verovao, neka ti tako bude. Ta reč, ta vera, braćo i sestre, lek je od svih nevolja, od svih grehova, od svih strasti, lek od same smrti. Jer ko veruje u mene, ako i umre, živeće, rekao je Gospod. Neka bi Gospod i nama, današnjim hrišćanima, darovao ove vere toga kapitana, da i mi sa to verom idemo kroz svoj život, da živimo po zapovestima Božijim i da sve svoje brige prenesemo na Gospoda, jer su brige za nas, i da u samo moje nevolje kažemo i obavestimo ga o našim molitvama, a on zna šta će učiniti. Ali tu veru, braću sestri, treba da čuvamo i sačuvamo onako kako nam je on predao, čistu, neupljenu, neizmenjenu, neiskvarenu, kao što su držali sveti apostoli, sveti oci i nama predali preko našeg svetoga Save i ostali sveti iz roda našega, da i mi u toj veri živimo i decu našu u tome vaspitavamo. Jer samo ta vera može nam biti nada i garancija da ćemo kada pođemo odavde, da ćemo se mi naći od Carstva Hrista Boga našega, tamo da svi pravednici blaževstvuju i da tamo sa svima svetima i mi slavimo čudesnog Gospoda Hrista sa Otcem i Duhom Svetim za sve vekove i su vječnost. Amen. Srećan i Bogu došli na svijetu.